ja se ne bojim, ja ću ostati ovdje. Ne govorim vama to iz nekih nacionalnih ubeđenja, jednostavno ja kao Srbin osjećam se to i to ću biti i to ću uvek ostati. Zora mi šuvane tun. Se bot kazova, katra djuša, bab djuša, bobe, na, čutu je, peće, jem, čutu je.